Ostavaj ga za moj nogu. Daj ruku. Samo do Miša. Dole. Odbi, dole. Odbi, dole. Polako, jedan po jedan, ne čekaj. Polako kad vam kažem. Polako. Ajde, polako. Polako, deki. Pa čuvaj mi, Svetu Gorče. Kaži mu da ne srlja ludo, nek pomisli na nas. Savetuj ga. Stariji si čovjek, tebe će poslušati. Znaš ga kakav je. Ajde. Srećno. Pozdravim tatu i srećan. Srećan. Srećan put. Srećan put.
Ajde, vojniče, požuri. Ranjenik, bre, ranjenik! Ranjenik, pustite ga! Pustite ga! Ranjenik! Puno nema mesta! Puštaj! Otpi, beši, nema mesta! Hajde! Otpi! Nema mesta! Ljudi, daj, nema mesta! Otpi! Nema mesta! Da ćemo se i mi pokušiti! Ajde, prolazi! Šta si se zavadio ovdje? Ajde! Ajde, ime krše kad govorim! Ajde, prolazi ti! Ajde! Ajde, mi ćemo se pokušiti! Ajde, ženo, šta si? Dobro! Ajde, otpi kad govorim! Ajde, otpi kad govorim! Ne može, kuda ćeš? Pobogu! Vojniče, maknite se malo! Težak ranjenik, joj! Ajde, otpi kad govorim! Pustite ženu, teška žena, samo do salača. Pa i vas je, braćo, žena rađala. Ma bolje da nije, bolje da je kamen pobacila. Pusti Otpi Boga kad ti govorim! tamo unutra. Kuda ćeš? Leži! Ajde, leži! Pusti žena, putna u trupu. Čoveče! Jel vidiš ranjenika? Čoveče! Daj, pomozi mu! Ajde, ulazi! Ajde, ulazi! Otpi, narode! Leži! Pušti! Ej, vi otrag, ajde, sprijte se! Moramo uneti ovog vojnika iskušenja! Ajde, babo, daj ovo! Ajde, joj! Ajde! Samo pažljivo mi gore! Prihvati što čekaš! Ajde, tamo! Pusti! Ma otpi ti od vagona, šta si nabrao? Aj, pusti me! Pusti me, dete! Pusti! Daj u ruku! Aj, peri se! Ajde, penji se! Ajde, babo! Aj, sine, majke, idemo! Ajde! Joj, stramček. Kuku. Pusti! Joj! Pasi! Evo ženu! Pusti! Pomagajte nam! Imaj mesta! Ajde, polako! Polako! Daj, polako! Pusti! Pusti! Ajde, daj! Ajde, vojnici, ulazi u vagon! Ajde, mali! Ajde! Daj ovog malog! Smesti ga tamo u čošak, ajde!
nećemo ništa javljati u Niš, pre nego što ti stigneš. Pa ti pazi. Pa lepo, kao domaćin čovjek. Ti koji dobro poznaješ sve majorove i znaš kako su oni u slozi žive. Ti postepeno, pametno prikaži sve. Jer iznenadna vest, kao grom iz vedra neba, iako ratničkog neba, može, ne daj Bože, da prouzrokuje još goru nesreću. A zašto ja? Jer ti si jedini koji će moći da sačuva majku onoj pileži majorovoj. Šta si stao ovdje? Šta se dereš, budalo je? Sin, majko. Sin mi je, sin jedinac. Pogodilo ga u trbuh, a ovo mi je unuk. Gde ga nađe? Gde ti ga dadoše tako teško ranjeno? Od Kruplja. Javio mi kmet narednik. Dadoše ga veleteža kraljevnik. Kud bi ga i mi nosili su nam teškom mašinom. Bolje da ga ti nosiš nego da ostane Švabama. Ako umre, neka kod majke umre kod kuće. A mi imamo u srezu doktora da ga previja ako ostane živ. A što ti opet vučeš tu bremenitu ženu? Može da joj se strefi. Nije mogla da sluša topove. A i neće da rodi pod Švabama. Grneli su ovo muke. Bar da mi je zet mogao poslati posilno. Možda i poslao, pa nas nije našao. Samo da mi sutra srećno stignemo, tetka Mileni. Samo da sretno stignemo. De vi, balavci? Ne zna, to mora šta je rad. Ne zna da je stoka i ništa više. Srpski vojnik nije stoka. Zlom je, majko. Svi su vojnici stoka. I svi su ljudi stoka. Samo su zabušanti, gospoda. Eno i ona žena tamo, ona gospa je. Zar nije stoka? Pa i kravu čuvaju i paze. I ne gone je iz štale kad je steona. Zlom je, majko. Podaj mu malo rakije. Možda će mu biti bolje. Hvala, imam i ja, zabranjeno. Ma namažiti njemu oči i čelo. Ne smem Usne ja. i jezik. Ne smem ja. Biće mu bolje. Zabranjeno. Jujku, sam jadna crna ja. Jujku.
To su niz brda s dola. Tilićari i kelneri. Na položaj! Na položaj! Na položaj! Na položaj! Nazad! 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 Na položaj! Nazad! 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 Na položaj! Na položaj! Na dolene! Na položaj, prdol! Stavi Gorča sad kafu.
Brče, dobro. Daj drugu. Dobro, dobro. Bože, pomozi. I nemoj ludo. Dobro, Brče. Blizu su. Dovedi rezervu. Sokoli, samo čvrsto. Brza paljba! Javljaju oni iz Tisnog krila da je poginuo major Bačević. Ko je poginuo? Dokupački crnogorac major Bačević. Letao među Nemce sa bombama. Sad!
daj bombe. Štitite me vatrom! Pomka! Dole! No! Za mną! Za mną! Ura!
svijetu. I jednom budali tako ode glava na rajskom tunelu. A nekom drugom kažu i žabara. Otkide glavu žica katika. I ja onda razmišljam pa velim, a bolje i švapski kuršun. Sklanjajte se! Stavite, sklanjajte se! Beži! Evo, Lada! Evo, Lada! Ajde, junak, ti ti babila, ajde! Ajde, blago babi, ajde! Ajde, blago babi, ajde! Evo, Zlatue! Evo ga! Jo! Muško živio majci svojoj! Muško! Samo da ne bude vojnik. Bože, pomozi.
mogu da ostavim ove stvari ovdje kod vas? Samo ti ostavi, vojniče. Pa čuvaj mi Svetu Gorča. Reci mu da ne srlja ludo, nek pomisli na nas. Savetuj ga, stariji si čovek, tebe će poslušati. Znaš ga kakav je. Ajde. Srećno. Srećno. Srećan put, pozdravim ga. Srećan put. Oći. Ajde, srećan put. Šta je? Šta je, Gorčej? Jel sve dobro? Jel zdrav? Dobro je. Sve je dobro i sa zdravlje je dobro. Sve je dobro. Pozdravljaj i vas, i tecu. Sve pozdrav. Hvala Bogu. Ajde, odi, sedi. Odi ovamo da sedneš da mi pričaš. Ajde. Deco, igrajte se vi tamo. Doneo si pismo, jel? Ne. Jes, šuntala moja glava. Ja se izvinjavam, gospodju, ali sve sam zaboravio kod vrata što s mene vrnuo s fronta. Sad se onda dođe, sam što nije. Ajde, sedi. Neka prljav sam. Ama ajde, molim te, sedi, imaš vremena. Ništa ne mara. Sedi, pričaj mi. Pričaj kako živite. Šta kažu tamo na frontu? Spremali se što god opet odavde. Bože, da je samo već jednom kraju. Dečice, lepotičić. Neka im Bog da zdravlje. Vi, gospojo, dobro ste, dobro. Dobro. Hvala Bogu, hvala Bogu. Luda glava. Matorić Vran Gorča. Jeste, gospojo, jeste. Ostarelo se, posenililo je. Ma dobro. Dobro. Dobro, idem da ti skuvam jednu kafu. Nemoj da se mučite. Ama kakva muka.
Gospoje, gospodin major. Jel Sveta dobio one košulje? Gorča! Da. One bele. Aha. Jeste, gospoje. A? Dobro. Baš dobro. Što ti stojiš, Gorča? Sedi. Ajde, sedi. Sad će valjda i ovaj tvoj sa stvarima. A baš i ako se zbunije, on zna adresu. Ne zna, prvi put je u Nišu. Pa dobro. Dobro, izaći ćeš ti koji put pred kuću da te on vidi. Gorča, pa kuda ćeš? Stani. Gorča? Gorča?